Krenuli smo u ispunjavanje višedecenijskog sna. Zdravo drugari, nalazimo se u Karavukovu na obalama kanala Dunav-Tisa-Dunav. Zašto smo ovde? Pa zbog jednog višedecenijskog sna. Da napravim svojeručno kajak kojim ću da posle plovim. Taj san je čekao više decenije, uvek sam ga ostavljao za neku daleku budućnost. Međutim, kada smo se preselili u Odžake i videli Karavukovo i ovaj kraj i takođe videli situaciju koja je kod nas u kući i da imamo uslove, pojavilo se pitanje, ako ne sada, onda kada? Rodio se projekat sklopivog kajaka. Zašto baš sklopiv? Zato što postoje više tipova kajaka. Jedan od tih jesu sa tvrdim trupom, dakle od tvrdog materijala, imaju onih na naduvavanje, a postoji i taj tip kajaka koji se može sklopiti i rasklopiti. I za moj način života, pošto se moja supruga i ja često selimo, nemoguće je da imamo nešto od tvrdog materijala, iako je taj kajak mnogo bolji, nemoguće je za nas da imamo tako nešto u svojoj kući. I onda je počelo istraživanje šta je sve moguće napraviti u kućnim uslovima. Tako da ne idem u previše detalja, ali ovaj kajak je napravljen 95% ručno. Samo veslo i sedište je kupljeno, sve ostalo je napravljeno ručno. Korišćeni su lagani materijali kao što je aluminijum, aluminijumske cevi, šper ploča koja je presvučena sa epoksidnom smolom i staklenim vlaknima, platno koje je nepromočivo i koje smo šili i lepili. Tako da, puno stvari je urađeno u ovom kajaku. Kako ću meriti uspešnost ovog projekta? Pa ovaj projekat je već uspešan samo zato što nisam odustao od njega. Zato što postojale su prepreke u ovom projektu koje je trebalo premostiti i zbog kojih bih mogao da odustanem od njega. Međutim, nismo odustali i zbog toga već uspešan projekat. Kakvi scenariji su mogući danas? Pa moguće da kad stavimo u vodu i da potone. Ništa strašno. Moguće je da ne potone, da sedem u njega i da se prevrnem. I to je isto realna stvar, zato što to u svetu kajakarstva je vrlo česta stvar. Moguće je i scenario, ali vrlo malo realan, da sve prođe kako treba, da sedem u njega, da odplovim, da se okrenem, da napravim nekoliko krugova i da se ništa loše ne desi. Malo realan, ali moguće i taj scenario. Sada ćemo preći na sklapanje kajaka, koje bi trebalo traje 15-20 minuta, vidjet ćemo koliko. U svakom slučaju, pratite nas.
Drugari, kao što vidite na snimku, projekat je potpuno, 100% uspešan. Dakle, nisam se izvrnuo, očekivao sam, nije potonuo i to sam očekivao. Ono što sam najmanje očekivao, to se desilo da sve prođe kako treba. Napravio sam krug, vratio se, izašao iz njega, ušao u njega kako treba, znači ništa se nije dogodilo loše. Naravno, ovo je sad prva vožnja, primetio sam neke mane, neke dobre stvari, recimo jako dobra stvar kod njega i to sam baš i tokom dizajniranja pazio da ima dole jako oštre ivice kako bi mogao da prolazi kroz vodu bez skretanja, zato što kajaci koji su obli, kad god se pedalira, šeta levo-desno, ovaj ima pravac, tako da je to jako dobra stvar. Mane, jedan lepak je popustio za D-ringove, tako da to je nešto što trebam da malo vidim i malo prska od vesla, dakle moram ipak napraviti nešto što pokriva, ali to su tako male stvari, to su sitnice s obzirom na sve ono što je uspelo. Dakle, projekat je 100% uspeo, prvo što nisam odustao njega, s druge strane zato što sam završio nešto što funkcioniše. Tako da sad samo upgradeujemo ovaj projekat na sledeći nivo. To je to. Ćao!